Vi gledate upravo televiziju Marka Žvaka. Hi, I'm Miljana from Serbia, traveling all around the world hitchhiking. Welcome to my adventure. Putovala sam po svetu stopom. Krenula sam bez novca, tačnije sa 120 dinara i sa 1 evrom. Sam otišla da putujem po svetu i obišla sam 4 kontinenta za sada, Evropu, Aziju, Afriku i Južnu Ameriku. Sad sam se vratila iz Južne Amerike i sad ću da se vratim tamo, da nastavim put. Kako si uopšte došla na ideju da kreneš da putuješ? Pa ja sam radila ovde u jednom velikom hotelu s 5 zvezdica kao kuvar. Oni su mi poslali u Istanbulu u njihov hotel na 6 dana i videla sam da je Istanbul totalno drugčija kultura, drugčije ljudi prosto se oblače, drugčije razmišljaju i onda sam mislila kako je onda u, ne znam, Africi, kako je u Indiji, hoću i to da vidim. Imala sam novca jer sam radila, ali nisam imala vremena. Ako dam otkaz, imaću vremena na pretek, ali neću imati novca, tako da novac je zamenjiv, a vreme nije. Kako je došlo do toga da ti imaš koliko? 1 euro i 120 dinara i da se odlučiš da kreneš toliko para na put? Da, pa kad sam radila u tom hotelu, poslednje pare sam dala znači na taj backpack, veliki ranac, na vreću za spavanje, na šator, na onu podlogu, opremu koju trebam da snimam to. Tako da, bukvalno mi nije ostalo ništa. Onda sam rekla mami, mama, imaš 120 dinara, treba mi za BG da odem, pošto tad još nije bio onaj Pupinov most sagrađen, tako da nisam mogla tamo da stopiram. Bilo bi mnogo lakše, a ovako moram kroz ceo Beograd. Tako da sam otišla autobusom do Beograda i švercovala sam se, pošto nisam imala para za kako zove, GSP. Do aerodroma i odatle sam otišla na autoput i pravac Budimpešta. I kako su ti iskustva? Putuješ samo stopiranjem ili kako? Da, samo stopiranjem. Kako su ti iskustva? Super je, ljudi uvek pomažu i pogotovo kad me vide sa onom torbom većom nego što sam ja, vide da oni misle da je to jako opasno za mene, zbog toga pokušavaju da mi pomognu koliko god mogu, stanu u neku prodavnicu pa mi kupi neki sendvič ili neki sok ili nešto, baš iz tog razloga, zato što se svi plaše da nešto se meni ne desi. I just arrived to Golan Heights and I'm trying to hitchhike to the place where I actually go. I need 5 kilometers but there is nobody. We are in Golan Heights right now and we will ride horses in these fields. Koje države sam obišla? Znači Mađarska, Slovačka, Austrija, Italija, Francuska, Nemačka, Luksemburg, Danska, Poljska, Češka, Grčka, Makedonija, Albanija, Bosna i Hercegovina, Crna Gora, Hrvatska, Slovenija, pa sam onda prošla kroz Srbiju, Bugarska, Turska, Iran. Iz Irana sam se vratila za Tursku, vratila sam se u Evropu, išla sam Nemačka, opet Poljska, Belorusija, Ukrajina, Rumunija. Iz Rumunije sam uzela avion u Izrael. Tad je bilo Izrael, Palestina, Jordan, Egipat, Sudan. Iz Sudana sam se vratila za Tursku avionom, pa sam išla Gruzija, Azerbejdžan, Jermenija. Onda sam išla za Južnu Ameriku i tamo sam posetila Brazil, Gajanu, Surinam i Francusku Gajanu. I čekaj, kako izgleda to stopiranje po tim dalekim, egzotičnim zemljama i to? Pa meni je bilo lako zato što sam krenula od svoje države. Ima neki ljudi koji uzmu kartu u jednom pravcu i tamo stopiraju da bi posetili par država oko te države gde su došli i onda se vrate. Ali to ne bih preporučila za ljude koji nikad nisu stopirali, zato što prosto ne znaš kako stopiranje funkcioniše, ne znaš da neki čovek koji te vozi da nenamerno zaboravi da ti trebaš vamo da ideš, pošto on razmišlja gde on treba da ide, tako da ne seti se da stane, da ti izađeš pa onda moraš
stane malo napred pa kaže jao ti trebaš tamo pa moraš da se vraćaš pa ovo pa ono. Tako da je uvek bolje krenuti od svoje države gde pričaš svoj jezik, gde prosto može i narod da... I onda kad vidiš kako to ide sa stopiranjem, da ti trebaš da kažeš ranije, nekome da ti stane, da trebaš da ideš u tom pravcu, kako sve to ide i onda možeš već da ideš u druge države i da tamo stopiraš. A da nam kažeš, da li si na tom svom putovanju usput radila da bi zaradila novac? Da. I šta si radila? Pa, pošto sam krenula bez novca, kao što sam rekla, dok sam radila u hotelu, vreme ne mogu da dobijem da bi putovala, tako da sam morala da dam otkaz i morala sam da smislim nešto kako da, šta ja mogu da radim, da mogu da ponesem svuda sa sobom. I to je bilo ili da sviram neki instrument na ulici, ali ja pošto ne znam da sviram nijedan instrument, videla sam da ljudi rade isto kao statue. Znači ja se našminkam u belo, obučem se u belo i stojim ovako kao statua, ne mrdam, imam jednu kutiju i na toj kutiji je napisano I'm traveling all around the world. I tu su napisani isto moji podaci tipa Facebook, Instagram, YouTube. Da ljudi koji prolaze da ne misle ja gle ova laže i hoće da uzme naše pare, nego mogu da provere, ona stvarno putuje, gleda je u ne znam Beču, gleda je u Africi, gleda je, stvarno putuje, ništa pomoći ću joj. Ili neko će misliti, to je glupost, ja nemam za leba, ona tamo putuje, neće da joj pomognem, to je sasvim isto okej. Kad putujemo kroz Evropu, vidjet ćemo da su naše evropske države slične i za samo nijanse su razlike u kulturi, u toj nekoj tradicionalnoj nošnji, ali već kad izađeš na primjer, već kad izađeš iz Turske, pošto smo bili po Turcima 500 godina pa smo nešto uzeli od njih, kad izađeš iz Turske imaš taj neki kulturološki šok gde je sve drugačije i prosto, ne znam, i istorija je divna na svoj način i kultura i sve to i tako kako putujem ljudi mi pričaju o svojoj istoriji i o kulturi i o religiji. Sada 33 videa na YouTube-u, zato što nisam krenula da snimam videe od početka mog putovanja. Tek posle nekih godinu i po dana moj brat mi je rekao, kad već putuješ tako, bar uzmi da snimaš klipove za YouTube. Ima jedna aplikacija koja se zove Couchsurfing. To služi da kada ti putuješ negde, odsedneš kod ljudi koji su odande i kada neko putuje da odsedne kod tebe i to naravno bez novca. Dobro je ne samo zato što ne plaćaš hotele ili motele, nego i zato što imaš iskustvo sa lokalnim ljudima, znači upoznaćeš tradiciju tih ljudi, kako ljudi žive tamo negde. Tako da kad sam bila u Iranu, na primer, videla sam da kad sam bila u jednoj tradicionalnoj kući, znači neke moderne su kao i sada ovde, jel da? Ali u nekoj tradicionalnoj kući nemaju stolove, stolice, nema ništa. Samo jedan tepih po celoj sobi i tu oni sede u turski sed, razapnu stolnjak, stave tanjiriće, jedu na podu, spavaju na podu, sve rade na podu. A vidimo da imaš klip o šakšuki. Da. Možda nam objasniš kako je to jelo? To je jelo koje je iz Jermenije i Tunisa. Jevreji kad su živeli tamo, oni su uzeli to jelo sa sobom kad su došli u Izrael. To se tipično jede za doručak, jer je bukvalno tomato sos i kako kuvaš tomato sos kad proključa dodaš jaja. I sad pre toga možda staviš luk, peršun, ovo, ono, tralala. Šta sam ja uradila pre nego što sam pošla? Ja sam pisala jedno mesec dana šta mi sve treba u kući. Znači, ako ću da, ne znam, sečem nokte, ja ću da,
čekaj bre, to trebam da radim i kad putujem, daj da zapišem grickavica za nokte, ne znam, pasta za zube naravno, četkica, šamponi, sapuni, neki ljudi nemaju štapiće za uši kod njih u kući, pa moraš svoje da poneseš i ti. Znači, bukvalno sve moraš da poneseš, zato što kulture su drugačije, ljudi su drugačiji i možda ovo što će trebati ovde, kao što, na primjer, kažem štapići za uši, neko tamo neće imati, iako je to ono, ništa. A kakvi su ti planovi? Gde sad ponovo ideš na put i kakav ti je plan i kako praviš plan? Da li ideš prvo u jednu zemlju pa gde te put vodi ili kako planiraš? Pa kad pogledam mapu sveta, zemlje su kao slagalica. I šta ja hoću da uradim? Ja hoću da uradim, da posetim sve države na svetu na taj način da ne moram da se vraćam u istu državu 2 puta ili da ne posetim ovako pa zatvorim krug, a zemlju u sredini nisam posetila. Znači gledam da to ide nekako cik-cak ovako i da posetim sve države na svetu. A gde idem sledeće? Idem da se vratim za Južnu Ameriku. Razlog zašto sam se vratila sada je zato što je tamo kišna sezona, kao što sam rekla. I ne mogu da putujem, ne mogu ništa da radim, pljusak je svaki dan, ne mogu ni da snimam, ne mogu ni da idem negde, baš je bez veze, tako da sam se sad vratila, posle nekih 2 meseca će da prođe kiša, za to vreme ću malo da budem tu u Evropi i to je to. Da nam kažeš u čemu si. Ovo je azerbejdžanska tradicionalna nošnja, a ima na gore ovo ko naš opanak, vidiš? Da. A baš nemaš čovjek da se uvati za to. A reci nam kako je u Azerbejdžanu? U Azerbejdžanu? Pa to je zemlja koja mi se najmanje svidela, iskreno. Zato što ljudi baš su bezobrazni. Kad stopiraš, neće da ti stanu ako nemaš novca. Odmah ti kažu, ako mi ne platiš, ne dam ti prevoz tipa. A idu u istom pravcu. I onda je rekao, dobro, kao možeš da ideš, šta staješ uopšte? Mislim, držim stop ovako, nisam zaustavila autobus ili taksi. Ali ima dobrih ljudi koji su mi pomogli, inače ne bi bila ovde. Meni je želja, pošto imam toliko puno poklona kod sebe kući, kao što je, na primjer, kao što je tepih iz Irana. Htela bih da otvorim muzej jednog dana kada završim svoje putovanje, a završit ću ih kada posetim svih 196 država. Na kojoj si sad cifri? 40 i nešto. I koliko misliš da ćeš putovati još? Pa ne znam, zavisi. Ceo život. A koliko dana ostaješ u proseku u jednoj zemlji? To zavisi od tipa kolika je ta zemlja, na koliko sam dobila vizu, koliko smem da ostanem i koliko me ta sama zemlja zanima. Ako je neka zemlja gde me ne zanima puno stvari, onda šta ću tu da radim? Samo snimim to što je zanimljivo, što je upečatljivo za njih i onda idem. A videe na YouTube snimam tako da pokažem nešto ljudima. Znači da ti ljudi koji gledaju moje video klipove da nauče nešto o drugoj kulturi, o drugoj religiji, o njihovoj istoriji. A reci nam za jezike, koliko si jezika propričala i kako to ide? 6 jezika, uključit će srpski. Znači srpski, bosanski, crnogorski, makedonski, ne, šalim se. Srpski, arapski, španski, portugalski, ruski i koji je 6. Engleski. Engleski jeste. Bravo, zaboravila sam. A koji ti je bio najteži za učenje od tih? Najteži? Pa nijedan. Nisam se ja ni trudila da naučim nijedan od tih jezika, jednostavno se desilo. Čak sam naučila i turski da pričam dok sam bila u Turskoj, ali posle sam zaboravila, pošto niti sam gledala posle toga filmove na turskom, niti sam nešto ga vežbala. Koliko često onda ti treba nov pasoš? Pa svaki put kada ga popunim. Zato ja kad dođem na granicu, izađem lepo iz auta, kažem ovom liku što lupa pečete, nemoj da mi lupiš ovako na sredinu, nego ga pomeriš to više sa strane. Gde smo tu? Šta je ovo? To mi je novi pasoš, ovo mi je stari.
Da. A kako je u Suriname? Oni su mi uzeli vizu, a ukinuli su nam vizu. I oni su nama ukinuli vizu i mi smo njima ukinuli vizu i ipak su mi uzeli pare za tu vizu koju ja ne trebam da imam. Eto. Surinamci. Za Iran trebam da nosim hidžab kad se slikam i kad idem... I kad idem po ulici. I mnogi ljudi, mnogi policajci koji mi gledaju pasoš misle zbog te slike da sam muslimanka. Ja njima kažem, pa dobro, jel nosim ja sad hidžab? Pa kao ne nosiš. Ja rekao, pa jel vidiš da nisam muslimanka, nego oni imaju takav zakon da ti moraš da staviš to. A reci nam vakcine i to, jel si treba da primaš neke posebne i šta si sve? Ne samo moram da primam posebne, nego i nosim sa sobom. Zato što sam u pasošu imam... Protiv žute groznice. Da, u pasošu imam da sam bila tamo u tim državama, pa moram da imam ovaj karton, da sam primila sve na arapskom, zato što sam tamo u Egiptu primala vakcine protiv meningitisa, protiv žute groznice, protiv tajfoda, protiv 300 čuda. I ja kad sam završila sa svim tim vakcinama, ja nisam mogla ruku ovako da podignem. U Iranu sam imala toliko para da sam mogla i u restoranima da jedem i u Jordanu isto tako. U Egiptu i ne baš, po Evropi ne, nikako. Posebno Nemačka. O Nemačkoj ni da ne govorimo. Čak jedan lik hteo da mi da čokoladu, ali ja kako sam stajala kao statua duže vreme i nešto sam se zamislila i on kao čokolada vamo tamo, ja rekao sorry I don't speak German i on mi je rekao no German, no chocolate. Kao nisi Nemica, nema čokolade za tebe. Tako da ima nas razni. Ovo je u Sudanu, žene kad se udaju, one pred svadbu uzmu jedno veliko bure, kao mi ono što kiselimo kupus, tako oni prave parfem u tom buretu. Mnogo žena dođe kod nje i oni mešaju čiste parfeme, znači stavljaju 1, 2, 3, 4, 5 i onda kad ta devojka ko se udaje, kad pomiriše i kad joj se svidi taj parfem, onda kaže stop, nema više mešanja, meni se sviđa ovaj miris i onda ceo život koristi taj parfem. Ja imam jedan uzorak, kako to, kao neki začin za kuvanje, vidiš? Da, ovo što nije loš, dok si pričala pomislio sam da će biti ogavan, ali je fin. Da, čekaj, pomiriš. Kao berberski neki. Okej je. Kao neki začin, kao da je za kuvanje nešto. Na zubara. Na zubara, da. Da, možda i zubar, da. I sve ovo ovde su stvari koje sam dobila od putovanja. Imam tu ove pikado strelice. Koje mogu da budu otrovne, jel? Imam ovo sam malo ovo sam popustila da mi ne bi puklo. Inače ovako stoji pa kao naš... A jel nosiš nešto za samoodbranu kad smo već kod pikado strelice? Nosim. Tu ti je Ili da ne otkrivamo? Gde mi je? Nemoj da otkrivate. Pepper spray, ovoliki, veliki. Majka je plakala na početku i govorila mi je da ne odem, da je to jako opasno, ali na kraju ipak to je moj život i ne mogu ja da sad, samo zato što me ona rodila, da živim onako kako ona hoće da ja živim. Ovo je jedan život i samo ja mogu da se borim za svoje snove. Vi gledate upravo televiziju Marka Žvaka.